Drugu godinu zaredom najbolji rvači sveta bore se u Beogradu za medalje. Dodatni motiv biće im visok plasman koji donosi učešće na olimpijskim igrama. Srbija želi da ponovi rezultat od prošle godine kada je osvojila 5 odličija. Beogradska Štark Arena od 16. do 24. septembra. Svetsko prvenstvo u rvanju. Gledajte direktne prenose na RTS-u.